Pre mesec dana počela je nova školska godina, a samo pre 2 dana brucoši su krenuli na fakultete. Kada smo bili mali, roditelji su nam govorili da moramo da učimo, ali nikada nam nisu objasnili kako da učimo. I upravo narednim minutima vam predstavljamo kako treba da se uči te osnovne veštine učenja. I večera sa nama Olivera Ptica, pisac i trener ličnog razvoja. Dobroveče, dobrodošla. Hvala, bolje te našla, hvala na pozivu. Evo, Olivera, kao što sam rekla, roditelji uvek su nam pričali, morate da učite, budite dobri đaci, ali nismo imali, čak i u školi i nastavnici, nisu toliko obraćali pažnju kako da učimo, nisu nam govorili o tim tehnikama. A to postoji, ili tako? Naravno, postoji. Interesantno je da je potpuno identična roditeljska greška i posle pedagoška greška, da se deci govori da nešto treba da rade, a uopšte im se ne objasni kako. A deca kad se rađaju, nažalost, ne dobijaju sa sobom uputstvo za upotrebu života ili šta god. Kako da se snađe u školi, kako da uči i sve. I te neke stvari koje su suštinske, prosto mi nije jasno kako su tolike decenije, pa možda i vekove u stvari zanemarivane, recimo, kako učiti. Neko vam svakodnevno sipa gomilu znanja pred noge, a ne objašnjavam kako to da smestite u svoju. Pa Bogu hvala da eto ljudi se osvešćuju, pa i ta primenjena psihologija se razvija u sve više pravaca i onda polako mi ovladavamo raznim veštinama. To su recimo tehnike koje nam pomažu da brže čitamo, ali sa razumevanjem. Onda mape uma, koje veoma olakšavaju proces učenja i ja mogu da vam kažem, pošto sam ja i predavač, da ja koristim mape uma za svoje predavanje. Bravo, pa da. I sad recimo da me neko pozove da držim predavanje koje sad momentalno, koje nisam držala 10 godina, ako imam mapu uma, verujte, bar 50% ću moći da reprodukujem. Toliko o moći mapa uma. Toliko, da. Onda kako da poboljšamo koncentraciju, to je isto jako važna tema. Ajde da kažem, to je jedan deo priče koji je smešten pod pitanje kako. Ali postoji i drugi deo priče, a to je da li mi uopšte možemo sebe da nateramo ne samo da učimo, nego i da naučimo kako da učimo. Da li imamo dovoljno volje i koliko je naša volja uopšte jaka. Ja mogu da vam kažem iz nekog ličnog iskustva, pošto pored radionica i radim individualne sesije sa ljudima i sad recimo u najvećem broju slučajeva kada mi dođu deca koje imaju problema sa učenjem, uopšte nije problem ni u inteligenciji, ni u koncentraciji, nego u lenjosti, odnosno odsustvu motivacije. Ma zna to dete, evo, može da dođe za jedan dan na radionicu, nauči kako treba da uči, ali ako ono nije uspelo sebe da natera, da se pokrene, za početak makar u prvu brzinu da uđe. Jer ne valja, kad prebrzo se krene, brzo se kljokne. Tako da ja isto uvek idem nekim principom postepenosti sa mojim klijentima i učenicima. I tako da sa tom dečicom pa i studentima, u stvari glavni problem koji imamo je kako prevazići lenjost. Tako da u stvari to jeste jedna od glavnih tema kada pričamo o učenju. Da, i ono što moram da, to je jednodnevna radionica, to moramo da napomenemo, naučite, odlučite da učite. Zbog toga Zbog toga, da, ali moramo i da naučimo. Koja je hrana najbolja za vaš mozak? Kako naprediti ličnu organizaciju? Kako napraviti mapu uma? Ovo što smo malo pre pričali. Kako se osloboditi od stresa, poboljšati koncentraciju i kako brže čitati. Ali, kao što si rekla, najvažnije je da odlučimo. Tako da sve to uradimo. Sa kojim se najvećim, koji je to najveći problem, osim, ajde da kažemo da je to lenjost, se susrećeš sa klijentima? Koji ne mogu da odluče da počnu da uče ili bilo šta da rade u stvari. To je isto, uvek se radi o ulaganju nekog napora. Zapravo mi treba da, najkraće rečeno, mi treba da nateramo sebe da radimo ono što ne volimo. Realno, kažu, ja volim da učim, a ja sam studirala 2 puta, mislim, ali nisam baš sve volila da učim sve predmete. Ali prosto mi treba da nateramo sebe da radimo ono što ne volimo, ali da bismo posle uživali u onom što volimo. I upravo je tu ključ dobre motivacije. Znači da se ljudi pokrenu, da pronađu, a to je i glavni problem dece koje ne mogu da se pokrenu i uopšte i odraslih ljudi, zato što nisu pronašli taj jedan, jedini dovoljan
jak razlog da se pokrenu. Tačno. I zato mi, a kada vidimo da samo učenje osobu ne može da pokrene, znači sam taj proces učenja, ako nije motivacija da bude prosto uspešan u učenju, onda prosto idemo na sledeći cilj. Na toj lestvici, za jednu lestvicu više, znači šta hoćemo da postignemo tim učenjem. Da. Jer realno sad, evo ja da sam dete i kad bih imala neki posao svog života o kojem maštam, pa vrlo rado bi pristala nekoliko godina da radim sve što ne volim, ali posle me čekaju ne godine nego decenija užitka. Znači radim, srećna sam, radim, bavim se onim što u stvari postaje u isto vreme, da kažem, i posao i hobi i možda i najveća ljubav u životu. Ali potrebno da imamo tu vizualizaciju. Kako da ne? Da, i odlično što si rekla, baš upotrebila reč vizualizacija, jer to je ono što mi radimo i na radionicama individualna obuka kad je u pitanju, znači u posebnoj relaksacionoj vežbi obavezno uradimo kada otkrijemo koji je to cilj, glavni razlog zašto želimo to nešto, da uložimo neki trud, u ovom slučaju u učenje, onda ja naučim svoje polaznike da vizualiziraju svoj cilj kao već ostvaren. I onda im kažem, sad slušaj, kad god zakriziraš, ti samo zatvori oči, zamisli to. Broj od 10 do 1 unazad, malo se bucneš u neki meditativni nivo i samo izmaštavaj kako će ti lepo biti kad to prebrineš. I to je ono u stvari što nas vuče. To je jako bitno, da, to si potpuno. Kao kad vozimo bajs pa ne gledamo dole ispod u kamenčiće pa padamo, nego gledamo tamo napred gde želimo da stignemo. Gde želimo da stignemo, tako je to i u životu. To je ista priča. Termine održavanja radionica, moram da napomenem datume, 25. i 26. je tako prošao, to je bilo u septembru, sad imamo 24. i 25. oktobra. Kako mogu zainteresovani da se prijave i da li postoji starosna granica? Starosna granica je od 15 do 115 godina. Ovi preko 115 imaju besplatno radionica. Da, to imaju. Još uvek žele da uče. Da nauče nešto, da. Možda poštuju onu kinesku poslovicu, ključ koji se okreće u bravi nikad ne zarađa. Tako da to je ta starosna granica i ovo je poslednja prilika da kažem da se dobije ova radionica po promotivnoj ceni i šta da kažem, treba ljudi da ne treba nikakve uplate unapred. Ja da vam kažem, prvih par puta kad sam tek krenula držim radionice, pa kao treba plati unapred i onda se desi ako čovjek otkaže i onda posle još mučim sebe jer meni je žao pa im vraćam pare jer uglavnom ljudi imaju neke uvedljive razloge, onda prosto da kažemo držimo ih za reč. Pa ako dovoljno da se prijave, ali 48 sati ranije i oni koji žele malo više da rade na sebi, onda pored ove radionice mogu i da iskoriste povoljnost da dobiju paket od 5 individualnih sesija, jer mi na radionicama, ono što je jako važno i što ove radionice naš razlikuje, ali baš od svih drugih radionica, što mi pored toga što njih učimo kako te neke stvari da postignu, mi radimo i grupne sesije, znači gde koristimo baš psihoterapeutske alatke i svaku u svom umu čisti najveće prepreke za ovaj proces učenja. I to je jako dobro, to je kao da su primili neku skoro pa individualnu sesiju, a oni koji žele dalje da rade na sebi jer su otkrili da ima tu još što da se počisti i nadogradi, onda mogu tu priliku da iskoriste, da uzmu još par sesija i da kompletiraju tu neku priču o učenju. Ja stvarno gledam, ja sam zadivljena inteligencijom današnje dece i sposobnostima i prosto je greota da se ti njihovi kapaciteti da se samo pusti. Da deca te svoje kapacitete ne koriste za komentarisanje nekih, što ja znam, bezveznih i potpuno bezvrednih sadržaja, ne mu kažem kulturnih, nego prosto mentalnih sadržaja. Neki mentalni otpad, da kažem, da se njihove pametne glavice bave nekim glupostima, a da se ne bave stvarima od kojih oni mogu da imaju velike koristi možda i tokom celog života. A da li su i roditelji malo krivi? Pa roditelji su svakako odgovorni, evo vratit ću se na početak naše priče, Milena, a ja to zaista i sebe pronalazim od ranije. Valjda sam postala makar malo bolja, i mi isto učimo, mi koji radimo ovaj posao učimo od celog života. A to je to dve najveće greške, ova koju sam pomenula,
kada nešto kažemo detetu, a nemamo strpljenja da mu objasnimo i kako to da uradi. Ajde spremi svoju sobu, ali lepo je spremi. Šta njemu, šta detetu znači lepo spremi sobu? Ali ako majka, otac prvi put uđu sa svojim detetom pa kaže ajmo sine zajedno sad, pa vidiš ovo ti je bolje ovde da držiš, da ti bude pri ruci, ovo ovde i prvi put uradimo zajedno, drugi put malo nadgledamo, već treći put će to dete mnogo lakše uraditi. I druga greška ogromna, pogotovo ove mlađe generacije roditelja, ja lično ni nju nisam preskočila da sebe prvo prozovem, a to je prezaštićivanje dece. Da. Prezaštićivanjem, znači, dece, nešto što mi u stvari radimo iz prevelike ljubavi, možemo bukvalno da ih osakatimo za ceo život. Jer život ne mazi prinčeve i princeze. Mi treba svoje deci, imamo dva osnovna zadatka kada dobijemo dete. Jedno je da mu pružimo ljubav, a drugo je da ga osposobimo za život. A mi ga nećemo osposobiti ako ga stalno vičemo, neka sine ja ću, neka uživaj. Treba da se čeliče. Apsolutno. Sigurno, da. Eto, čuli ste roditelji, pa što da ne. A reci mi, može ova radionica da se upotrebi za roditelje? Kako da ne, čak... Kako bi pomogli svoje deci? Svi ljudi koji shvataju da je ceo život neprestan proces učenja mogu da dođu na radionicu, jer pazite, kome od nas ne treba da poboljša svoju koncentraciju ili da ne nauči malo bolje da organizuje sopstveni život. Evo sad, sigurno neki ljudi koji slušaju nalaze se u ovoj priči i dešava im se da se ujutro probude umorni, da trče ceo dan, što kažu kao muve bez glave, i uveče legnu umorni i nezadovoljni što je gomila posla ostalo neodređeno. Postoji nešto što se zove lična organizacija vremena i sopstvenog prostora i verujte, za sat vremena, za vreme za koje je sasvim dovoljno da čovjek ovlada ovim veštinama, naš život se može promeniti iz korena. Eto, samo tom ovladavanjem tom jednom veštinom organizacija svoja. Dobro, za početak organizacija. Malo li je? Malo li je, tako je, to si u pravu. Facebook stranica Olivera Ptica, ali tako, tu mogu da se prijave i da se informišu. I da se družimo. I da se družimo, tako je. Ili da odu na www.oliveraptica, moj sajt, tamo ima dovoljno informacija. I uvek volim da ponovim na kraju da pored ovog, da kažem, dela gde ja svoj poziv obavljam, zato što prosto od toga živimo, moja porodica i ja, ali isto tako se bavim i humanitarnim radom i uvek sam spremna da dajem besplatne sesije osobama koje imaju ozbiljne probleme, a socijalno su ugrožene. I to piše i na mom sajtu. Tako da evo, slobodno, znači možete pozvati i uvek na gostovanjima kad se god setim, a to je skoro uvek pozivam te osobe da se jave i dobit će od mene jedan set sesija koji će im koliko toliko olakšati njihovu trenutnu situaciju. Odlično, moramo da budemo i humani. Svakako. Hvala ti, Olivera, puno što si večeras bila sa nama, a vidjet ćemo se i u drugim prilikama, zato što ti si pisac izdavačke kuće Laguna, ali u nekoj od sledećih emisija predstavljamo i tvoju knjigu. Hvala ti još jednom. Hvala tebi.